da nema višnjuk iz džepova likvidnosti. Ta energija. Ajde, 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 dajmo čupla. Energija ludačka, tvoja i cijela. To nema nikdo. Ne, ne. A šta ćemo? To je moj posao, ja moj posao da ih juri po terenu. Pičkov da im stavlja poene i Bogdanov i Lemijev i svako zna svoj posao u ovoj ekipi. Mnogo smo srećni, stvarno imamo fantastičnu ekipu. Ponosan sam što imam priliku da delim slačenicu s ovim momcima. Svi su ponosni. I to je to. Želimo da vas obradujemo, stvarno želimo da vas obradujemo. Su zubi u redu, samo to mi je... Ma da, ništa, ne udara samo. Bogi, Bogi, Bogi! Ovo je to! Ćao! Filipe! Ćao! Kako da odigraš danas, ovako s obzirom da si imao i povredu i sve? Koliko je bilo brzo da odigraš ovako dobro utakmicu da... Možda je najvažnije, zato što... Mislim, to me je stvarno onako poremetilo i... Neku moju ulogu ovde i mene stvarno fizički i dalje nisam tamo gde treba da budem za početak finala svjetskog prvenstva, ali danas je Milutinov igrao dobro na Valančinu, sa koji je najboljih igrača u NBA, visoki prvenstveno i tu se nema mesta da igra taj napad i... Ušte li se trojke tvoje? Da. Baš si ih dotukle. U pravom prilogu. Kada je Valančinas tu, on je dosta unutra i onda ja kada sam na pet minuta da izađem i da šutnem i to je to, Bogdan mi je postavio neki blok na početku koji uopšte nije naša akcija da me uvede sa tom prvom trojkom i to mi je dao samo poznanje i posle sam uzimao lakše priče. Delovali ste kao pitbullovi na terenu, konstantno ste samo jurili po terenu njih i tražili načine da ih... Stvarno nisam vidio jaču fizički, pogotovo našu odbranu i utakmicu. Vrštalo je stvarno od prvog minuta i kada smo videli ti prvi pet da igraju takvu odbranu, svaki sledeći je pokušao da igra još jače i mi stvarno napred imamo dosta talenta i kada igramo ovakvu odbranu, onda u napredu nemamo o čemu da razmišljamo jer to dolazi samo od sebe. Kako si fizički sad, jer ide već polufinale pa... Pa dobro, ja sam manje taj zglob, ja sam kad sam pao i ovaj palac dosta ovako povredio, tako da to imalo više stvara probleme, ali zagrajemo ga dobro, radim terapije svaki dan sa fizioterapeutima, sa doktorom Dargo, Saja, Dule, Velja, tako da on sam rad odličan posao i u stanju sam da igram malo tene. Ajde, dobro. Hvala ti. Bravo. Hvala. Ajmo sad na